49. izveštajna nedelja za oboljenja slična gripu ili grip je ovakva. Braničevski okrug, ukupno broj obolelih i prijavljenih slučajeva je 104. Najveći broj obolelih beleži se u uzrasnoj grupi od 30 do 64 godine, 33 osobe. Podunavski okrug, ukupno 191 osoba registrovana je obolela u toj 49. nedelji i najveći broj se beleži u uzrasnoj grupi 65 godina i više 50. Ovo je taj populacioni nadzor, sedmodnevno se izveštava Batut. Za sada nema identifikacije i potvrde, laboratorijske potvrde virusa gripa na naše ove dve teritorije, kao što ga nema ni na teritoriji cele Srbije. Kako je situacija sa vakcinama, da li ih ima još ili za ovu godinu dovoljno? Ne, ima još vakcina, ima. Ima još vakcina, tako da mogu ljudi isto da se zaista konsultuju sa svojim doktorima i da se vidi, može tu i da bude preraspodela i sve. Što se tiče vakcina protiv gripa, kao najbolja zaštita, zaista. Svakako nek se obrate svojim lekarima za vakcinu protiv gripa. I naravno da nije kasno, još uvek možda u toku cele godine. Tako samo da su ljudi zdravi, da nisu u nekoj fazi oboljevanja, da nemaju temperaturu i da nisu alergični na neki sastojak vakcine, slobodno mogu da prime vakcinu protiv gripa. I sada. I što je najbolja mera.